I veliki pozdrav svima i dobrodošli u današnju epizodu MTS Lige sa Crvenom zvezdom, da nastavljamo dalje. Kao što znate, nas čeka utakmica protiv Napolija u gostima, ovo je must win, znači više nema ono što se kaže popravnih. Ovo je posljednji taj, znači koji moramo da pobedimo i onda imamo sljedeću utakmicu koju isto moramo pobedimo, tako da više noklava mislim da možemo da krenemo. Inače, želim da se zahvalim, odlična aktivnost na prethodnim klipovima, znači svaki video je prešao 10.000 pregleda ako se ne varam. Tako da idemo ovako sa dresovima. Što ste, znači rekli ste mi da ne menjam težinu u komentarima zato što kažete kao da ne mogu da igram, tako da slažem se sa vama, tako da ćemo ostaviti. Ok, Milunović je došao do 78, Milunović baš lepo napreduje, Borjan je postao 80, Pavkov dobro, Gobeljić, ok, mislim da je ovo postao, nema šta da se menja, Milenković ćemo možda, vidjet ćemo što ćemo nema s Milenkovićem, tu sam se malo zeznula, tako da idemo svaku utakmicu, znači Napoli Zvezda. Čemo se primaknemo, mogu bi i ovako, samo sekund. Ovdje pada kako se zove, pa... E, sad i ne pada, e, sad stoji. Čekaj. Nešto, ja sam znao, ovo nikad ne stoji ovako, tako da odlično. Ovdje fora se dodajemo, ma. Idemo ljudi na ovu utakmicu, ja sam hajpovan. Očekujem, znači moramo pobedimo Napoli, to je, koliko su oni nas beše, da li 2-1, ne, 2-0 su nas pobedili. Naravno, igra se kod njih, ovo nije taj pravi stadion, ovaj stadion Olimpik, on se zove... Jo, kako se zove Napoli, jao, zove se ponovno nekom, zaboravio sam sad, molim vas, imam ljudi blokadu danas, nemojte zameriti. Ovaj golman, ovaj Karnedi se izgleda isto kao Zoran Popović, to mi je nevjerovatno, naravno, navijači Napolija su napravili izvanrednu koreografiju, tako da možemo krenemo, znači, Crvena zvezda protiv Napolija može da krene. Tako da imamo sada slopta, imamo Jonas, Mertens, znači, Jonasa su doveli ovdje sad u igrici. Opet je prazna baterija, punio se joystick 2 sata posle klipa, ne znam u čemu je fora, ali dobro, ja se nadam da će izdržati. Ok, divo sada ovdje opasno, može biti. Čekaj, Rodić, nemoj ispucaš. Dobro, Borjan. Ne, Borjan, ne, isto sam Lijan, dobro. Imamo Milunović, sada Stojkovića, Stojković ode za Bena. Ben, za Stojkovića ode, odlično, može, ide sada žuda Stojković. Stojković za Marina, ovdje može za Pavkova. Ajde, Pavkov! Pavkov 1-0 za Zvezdu! Milan Pavkov! Idemo kod navijača, da se nadam da su vamo naši navijači. Milan Pavkov 1-0 za Crvenu Zvezdu u 8. minutu. Slavi se isto kao protiv PSG-a gol. Ovaj gol nam dosta znači. Inače, da bolje sam kažem, znači, generalno ako pobedimo obe utakmice, bit ćemo sigurno treći, zato što ćemo imati bolji odnos sa PSG-om. PSG može sad i da pobedi Liverpool, što je meni zapravo i odgovarao, vidite li kako je Pavkov to lepo plasirao. Što sam to kažem, znači postoji teorija po kojoj možemo budemo drugi, a to je da Liverpool izgubi sad od PSG-a i da izgubi od ovoga, zapravo ne možemo po toj teoriji, to što ćemo, a nije, može, da, zapravo može se napraviti trogo, pa mislim se ona gleda gol razlika, tako nešto, svakako nemam pojma, ali svakako ako pobedimo, sigurno smo treći što je bitno, nećemo završiti našu evropsku avanturu već u grupnoj fazi kao što se to nažalost desilo u stvarnosti, tako da idemo da pokušamo da izguramo. Ovdje naravno da pobedimo, to je prvi deo posla, pa ćemo posle lako da konkurišemo, da imamo ovdje Jirka. A štete što otišla opet u aut. Ok, Trippier, ovaj Malkuit, da njegovih pomešan sa, ne znam zašto ga mešam s Trippierom. Mertens, Rodić, za Jovičića, Jovičić, ovamo za Bena, vidimo ide Ben, Ben, idi Pavko dole, Pavko, dimo ček sad, evo ga centriramo. Ajao, šteta što li centar šut nije uspio da dođe do nekog naših futbolera, vjerojatno bi veoma lako plasirao i tu loptu u gol, ok, da lopta otiše u aut. Stojković sada za Bena, da imamo sada Ben za Marina, Jovičić, Jirka, ovdje može, Pavkov, još jedan gol, Pavkov 2-0, Milan Pavkov, idemo kod kamere ljudi, Milan Pavkov 2-0 za Crvenu zvezdu. Nevjerovatan je, eto, protiv Liverpoola je dao u stvarnosti, sad daje, evite navijači Napolija, ne veruju šta im se dešava. Već posle 19 minuta, 2-0 za Crvenu zvezdu, oba puta je strelac bio Milan Pavkov. Dimo sada s loptom je Mertens za Hamšika, Jonas, okej. Dimo sada Jovičić, daj mi Pavkov, danas možda mogu do hat-trika, da dođemo ovdje za Jirku, bi mogu odlično. Dimo Jirka, ide Jirka, Jirka, ja odbranio, ali može Pavkov. Ne, ajde, jao, Pavko, vidimo mnogo dobru šancu, vidimo sada Jovančić, neki polu vole, Jovančić, opasan šut, ali to brani golman Karnezis. Sada korner za Zvezdu, Marin će izvesti taj korner, vidimo Marin za Milunovića, Milunović, ništa, ovdje je umalo autogol da bude,
Karnezić će da ispuca ovde loptu. Odlično, kao što vidite, 6-0 šuta ima Napoli, uopšte ne može da se sastavi sada. Imamo potpunu kontrolu meča, što je odlično. Imamo ovde Savić, ok, sad je malo opasno, malo više opasno. Uf, ovde je mogao da postigne Jonas, jako dobar gol. Mislim, ne je dobar gol, svako gol ko gol. Dimo sada s loptom je Jovičić, Marin. Da imamo sada Jovičić, ovde može Pavkov. Pavkov htio da prosledi do Bena, napravio grešku, ali nema veze. Trenutno je s loptom Jonas, Mario Rui za Jonasa, Mertens. Da imamo sada, ok, da imamo Jovičić, ovde Marin, da imamo Marin, Marin, ukroz nogi, ovde odlično, to samo Marin može tako. Ajde, ovde Pavkov, ok, ovde uspio je Pavkov da drži pritisak na Kolibalija i da izbori loptu za Zvezdu. Da imamo sada Stojković za Marina, Marin, ide Marin, ok, za Rodića, Rodić ovde za Jirku, Jirka, Jirka je pobegla lopta ovde. Ok, bit će korner još jedan za Zvezdu, toko je 30 i nisam vidio tačno koji minut. Nima Marin će da izvede ovaj korner ponovo, nima ovde, ovde može zato Goman da hvata, ovo boksu je Goman. Nima Jovančić hvata neki, uf, ovde saplao se Jovančić na nekom polu voleju. Nije ipak to specijalnost Jovančića, jako je mnogo dobrim, nekim parametrima igra mnogo dobar. Dima sada loptom je Ben, Ben se namešta na šut, napuca ovde Kolibalija u ruku, ako se ne varam, ali ne može biti penal za to jer je bila lopta, znači ruka je bila u strelo, što je bila lopta u strelo. S loptom je sada Fabian, Fabian za Jirka, sada imamo Jirka, nije Fabian, to sam da ga kažem, Fabian, za Mertensa, ovde ispo Saviću, ovde može biti opasno, drži tu Stojkoviću, bravo Stojkoviću, noge, bok ispucava je ovo ovde, imamo Pavko, može li Pavko ovde, ne može Pavko, glavom, ovde je bio lepa kontra, ovde su spetili, ajde Marine, ajde, ide Marin, da je gore za Jirku, nema je Pavko, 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 gubi loptu Pavko, sada ima ovde greška, ipak imamo ljude poluvreme, 2-0, mua, rezultat što bi se rekao. Sad ne znam da li možemo pogledamo dok je poluvreme kakvi su na drugim terenima rezultati. Liverpool i Paris još nisu igrali, to nam je utakmica koju treba da vratimo pažnju. I ja mislim bi čak trebalo navijamo za PSG na toj utakmici. Jer svakako, zapravo pa da. Dobar, ajde, ako Liverpool ako uopšte ne pobedi PSG, onda možda igra i nerešeno s PSG-om, ali opet, hteo bi da pokušamo se izborimo za drugo mesto u Ligi šampiona. Dobro, Liga Evrope, po meni isto odlično takmičenje i ovaj možemo lako da i tu dođemo do kraja. Vidimo Borjan, Borjan sada za Rodića, Jirka, Jirka, gubi loptu Jirka, Pavko je sad naravno player to watch. Vidimo Rodić, da prebacimo desno krilo, ovde za Stojkovića, odlično, kontrolišemo teren kao što vidite, uf, ovde Stojković pravi jako glupu grešku. Vidimo sada Jonas, Jonas, hvata Milunović, Stojković, Mario Rui, Insigne, Insigne. Vidimo sada Jovičić za Marina, Marin, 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 ide Marin, Marin, namešta se na šut, Marin! Dobar je to šut bio Marka Marina, ali ponovo korner i može sada Degenek da uđe umesto Savića, što da ne. Ja nek bude Degenek i kapitan, nema veze. Karnezis, kao što vidite, Borne, nadam se mogu da miruje lagano, da imamo ovde Degenek, malo možemo malo što uspio da postigne gol. Pavkov ovde, Degenek, čekaj, ajde neko naš. Dobro je, bravo Stojković. Stojković, ovde Milunović, čekaj, evo ga vamo gore, ako se ne varam, ovaj Degenek, a ne, ovo, ko je ovaj bio, brate? Marin, odlično našao Marin, Marin, ovde jako, težak je šut, znači gledaj, pozicija je tek primio loptu, tako da nismo mogli bolje šut da uputimo. Slotujem sada Raul Albiol za Mario Ruija, Mario Rui, Hamšik, Mario Rui. Dimo sada Stojković, ide Stojković, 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 centrira Stojković, tu je Jirka. Jirka može centrira da za Pavko, centrira Jirka, penal, penal, penal! Penal, bre! Sviraj mi penal, čoveče. Nema smisla. Dobro, ajmo dalje. Znači, vidi da ja sam malo prekođen ono što je bilo i u prošloj epizodi. Slopte me sada Trippier. Uf, ali teo sam na onu tehniku ležećih policajca što se kaže da odradim. Evo sad sam uspio, donekle. Jirka ovde za Pavkov, može ovde Pavkov. Da imamo Pavkov. A ovde je loš pas. Kulibali. Za Fabijana. Za Mertensa.
Jonas, Mertens. Ovde može biti opasno, ali glupa, glupa ošta egzekucija do Jonasa. Može i Srnić umjesto Jirke, što da ne. Ok, mi je skroz to izmena. S obzirom da vodimo, možemo da ubacujemo i druge futbolere tu da i oni osete malo Lige šampione. Da imamo sada slutom Ben, ovdje mogu Marin da se uposti koji isto nema energije. Vidite, to je problem. Svi naši futbari gotovo su mrtvi na kraju utakmice, mislim, dosta se istroše više nego kad je Liga, ali to je donekle i normalno i realno. Da imamo ovdje Ben, Ben za malo gol. Imaćemo korner, izvodi ga ponovo Marko Marin, da imamo Marko Marin. Milunović je tu, Milunović, odlično! Ali ništa. Da imamo sada slutom Jonas. Ok, ne, ovdje Jovančić gubi loptu, Jovančić, ok, Marin, Marin, pored gola, 79. minuti u toku, izlazi sada Raul Albiol u igru će, nisam mogu da vidim ko, sad će izaći svakako na grafici taj podatak, Maksimović je ušao da, znači menja štopera, ovdje kad bi Jovičić uspio da naskoči, nije uspio, Dimo Rodić naskače, ovdje Rodić, ok, Dimo Marin, okej, idemo Jovančić, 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 jao, kako on je ušlo gledan, ne, ne, znači sam pustio joystick, tu sam napravio grešku, evo ulazi ovdje sada i Jose Callejon umjesto Jonasa, i mi imamo izmenu, isto ulazi i naša sedmica samo umjesto sedamnestice, inače, teo sam da kažem da sam pustio joystick jer sam mislio da će lopta izaći skroz van igre, tako da mogli smo bolje da intervenišemo, ali šta da se radi u ovom trenutku, okej, ovdje ćemo... Joj, koja je graška Borjana, uhvatio ruke, ne može ruke da uhvatio sad, može i ovako što ne. Evo uhvatio Borjana ruke, nešto sam pritisao da uhvatio ruke, nisam siguran. Ima Borjana sad ovdje baca do... Ima sad s loptom je Krstičić, okej, ovdje Krstičić teško može da lopte. Ima Srnić, Srnić je ušao, tek ima energije, Srnić se ovdje bori. Srnić se izgubio taj duel, ali ovdje može se preseći, ja imamo lako lopta, ajmo sad pressing, da izvršimo neki mali, da provamo 3-0 možda i oni su nas pobedili 2-0 ako se naravno u Beogradu, tako da mislim s njima svako nemamo međusobnih duela, jer ne možemo da uđemo u isti trogu s njima, jer će oni makar izgubili sljedeću utakmicu imati bod više od nas, tako da eto što je nešto smo se kasno probudili, ali bitno je da smo se probudili, ovdje je posljednji pokušaj na utakmici, mislim da nema potrebe, mislim da Borjan ovo ne mora da je spucava, pobjeda ljudi 2-0, Pavkov na početku utakmice je rešio situaciju, tako da, evo ga ovdje, ovo je ne znam ko, vjerojatno Marin ako se ne varam, tako da, playing in big league, da vidite, znači prva pobjeda dobili smo i trofej, tako da vidi prva pobjeda u Ligi šampiona, Pavkov postiže ta dva gola, vidimo samo što su radili, moramo vidimo samo što su radili PSG i Liverpool, to mi je jako bitno, rekao sam, da bi znali kakve su nam kalkulacije pred posljednje kolo, jer samo da se ovo učita, pa ćemo vidjeti na čemu smo. Samo sekund, da imamo ovako, znači ući ćemo ovdje. Europa League, dobro, i Champions League, i onaj, znači samo sekund, da imamo ovako, znači, samo f, znači nas je Liverpool dobio 3-0 i 1-0, što znači da s Liverpoolom nemamo dobar međusobni, ali ukoliko pobedimo PSG, znači moramo pobedimo PSG, okej, ja mislim da ovdje se stvarno da trougo, uff, mi moramo da pobedimo PSG sa barem, pa 3-0 bi morali, uff, ovo će biti zeznuto dosta ljudi, znači mi ćemo morati da pobedimo PSG sa 3 gola razlike da bi uopšte imali šansu, jer zapravo, ne, ako Liverpool pobedi, da, ok, ja sam se zbunio ljudi, svakako samo je bitno da ako, vidjet ćemo u ostalom sljedećem epizodu, imam mnogo kalkulacija, dosta će biti zanimljivo posebno ko, to je svakako dobro, tako je i to je bilo to, vi lajkujte ovaj video, pišite u komentarima, šerujte, subscribeujte se ako niste i do sljedećeg klipa, vidimo se, čao!